Gago, evo nas na mom terenu. Da, da. Baš mi je drago, čuli smo se sinoć, malo ti smeta sunce, ali dobro, ti si naučio na muke. Da, da. Stigao si danas autobusom, imali ste prepodne trening, ajde pričam. Pa ništa, došao sam malo da podsjetim ove moje saigrače na razliku između basketa i košarke. da ih malo podsjetim, da im dignem puls malo na treningu i da se malo podružimo, onako da nisam teo da ih davim, pošto su u sezoni košarkaškoj, pa rekao da čisto dan, dva, da malo samo da ih protresam. Nerealno je da treniraju s klubom i da treniraju basket 3 na 3, ali pošto nam predstoje ove mnogo teške i bitne utakmice, bitni basketi, morali smo se vidimo. Da, juče slušam u centralnim emisijama sportskim, Liman je odlično prošao, te ćemo posjetiti gdje beše, i da su u odjavi tog priloga rekli da dolazi Abu Dhabi, da posle toga Kina, nisu spominjali ko sve, ali sve najbolje srpske ekipa, ako mogu tako da generališem, su napale svet. Jeste, kako ne, pa ništa, Liman je osvojio sad Chengdu, Masters, sad ide nedelja za nedeljom, idu Mastersi, mi smo s dobrim igrama obezbedili dva Mastersa za redom, Abu Dhabi i Vuksi u Kini. I to je ono, to je neki vrhunac ovog sporta, nema ništa, ne postoji ništa bolje u ovo, ništa više u ovom sportu od Mastersa, tako da... To su svetska prvenstva, rekao bih, sve što je najbolje dolazi. Jeste, kao svetska prvenstva, ali pre bih uporedio sa teniskim Mastersima. Da. Znači neki najviši stepen turnira, gdje dolaze najbolje ekipe koji su teško obezbedili te turnire na osnovu svojih rezultata u sezoni. Upravo to, ja sećam šta ste sve prošli, koliko utakmica za jedno popodne i veče igrali da bi stigli do Abu Dhabija, da bi stigli do Kine, tako da to je kruna ovih vaših muka i zadovoljstava. Jeste, pa mi smo prvo je trebalo da osvojimo neki ovdje srpski turnir koji je mnogo teško osvojiti. Tako, da objasnimo to narodu. Znači, postoje mnogo turnira u Srbiji, igraju raznorazne, ima i slabih i jačkih ekipa, sve u svemu jedno, i te slabe postaju jače i dođe tako turnir koji donosi učešće na Challengeru. Prvo treba to osvojiti, to je mnogo teško. Posle toga, najčešće preko tih, kao po znacima navoda, manjih turnira, ti dobiješ učešće na kvalifikacijama na Challengeru, što nije ni... Ti tek treba prođeš dva kola kvalifikacija, odnosno grupu kvalifikacijenu, da bi ušao u grupu ovu glavnog turnira. Pa onda treba prođeš tu grupu da budeš u prve dve ekipe i tek ti onda dolazi četvrtfinale, polufinale, finale. A to su sve strašno jake ekipe. Mislim da pre svega mi je drago što su moji saigrači shvatili da su taj nivo, da po kvalitetu, da mogu igrati na svetskom nivou basket. A posle toga mi je i drago što smo uradili nešto što sam ja znao da možemo da uradimo, a to je da uspeh na Challengerima. Pomenuo si tenis, izvini. Ovo je kao Grand Slam. Kao Grand Slam. Ne postoje Grand Slamovi, ali postoje Masters isto u tenisu. Znači, svi turniri, kako kažem, selekcija, na kraju se dovodi 12 dobrih ekipa na Masters. Se zna učesnici u Abu Dhabiju? Pa uglavnom se znaju. Partizan, pričamo o srpskim ekipama, mislim da Lima ne igra Abu Dhabi, ali od naših jakih u Partizan, svi ovi ostali, Lozana, Vijena, to je strašno težak turnir gde ne postoji ne postoji, sve je težak basketa, tako da moraš da igraš na visokom nivou. Mislim da možemo da, samo kad bi odigrali našu igru, 90% naših mogućnosti, mislim da možemo da napravimo neku senzaciju, onako otkrovenje da budemo, ali teško nas je čuvati, imamo tri niska, brza igrača i Saleta Nikolića koji je fenomenalno pod košem igrač, da ne pričam kakav je Dule Filipović šuter, Đone i strašna ruka i prodoraš, ja sa svojim nekim kvalitetima organizacionim i napadačkim
mislim da možemo da uradimo svašta. Biće na televiziji, tako, i to je još jedan dokaz da, da svetski mediji će to pratiti. Ti si ovde, imaš sad neke kadrovske muke, KK Pirot ima jednu, pa ima još jednu utakmicu. Vi tamo predstavljate takođe Pirot, to niko ne sme da zaboravi. Tamo ste Pirot, zamisli u Abu Dhabiju, dva, tri dana, Pirot, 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 što je sigurno veoma značajno, ima neke vrednosti. Ne znam da li se neko ovde u Pirotu setio da, da vas čuje, da nešto pomogne, da vas primi, ali to je njihova stvar. Kakav je plan? Kad, kako će prvo naša dvojica? Pa ovako, ovi što igraju ovde košarku. Dule i Johnny. Meni je krivo, ali to, to su ovaj, kako kažem, i, ovde, i oni ovde promovišu Pirot. I oni ovde promovišu Pirot, a ovako na svetskom nivou promovišu Pirot preko tog basketa. Tako da mislim da mislim da bi ovo trebalo da ima neki prioritet kada je grad Pirot u pitanju. Odnosno, ovo je na nekom svetskom nivou, promovišeš, nosimo ime grada. Je Savez imao gore sluha da odloži Pirot utakmice ili ne? Ja ne znam koliko su ovaj, koliko je košarkaški klub komunicirao sa Savezom, ali znam da je protivničke ekipe koje su molili da, da odlože nisu imali sluha za to. Ovaj, tako da to je neka, to je malo žali i malo kočica u svemu, u svemu ovome što radimo, što se u jednom trenutku poklope dve sezone, 3x3 sezone i, i košarkaška sezona. I nažalost u perspektivi će morati ljudi da, da, ovaj, da se odlučuju za... Da. Kako je plan posle Abu Dhabija? Posle Abu Dhabija direktno idemo u... Posle Abu Dhabija, sve vezano, dva vikenda. Direktno idemo u Kinu, tamo ćemo da budemo 4-5 dana smešteni, što će biti super da se... Mnogo je teško igrati te turnire iz, iz aviona, jet lag, treba se klimatizuje svako od nas. Mislim da ćemo imati vremena, se prilagodimo, malo treniramo tamo i da vuk, taj Vuks i još jače napadnemo. Rekao si mi Maksa Turče vam pomoći za smeštu. Jeste, Maksa, danas, sad smo se čuli malo pre, sjajan tip, hoće da nam pomogne, da nam sredi smeštaj, to je središena smeštaj besplatno i, i tamo će nam organizuje salu neku za trening. Srećan let. Hvala. Ti ja ćemo se čuti, razgovarat ćemo. Hvala. I što hvala, duže igrali. Ponosan sam što sam došao dva dana ovde. Evo, izašao sam malo da treniram na polju. Trenili smo jutro svi zajedno. I sutra ujutru ćemo. I, još jedan trening. Još jedan trening, da. Kad o, sutra? Sutra rano ujutru, 8:30, recimo. Ajde, možemo se vidimo. Važi. Ajde, kako, srećno. Sve najbolje.